எனக்கு திருச்சி Da, Jason Momoa i ja imamo zajedničkog. Verovatno ne toliko mnogo toga. Osim što obojica obožavamo filmove, jedni smo u top 10... u top 20 omiljenih ljudi. I obojica volimo limenke. Okej, možda sam vas sad zbunio. Još 2019. on je objavio video gde je obrio svoju bradu kako bi podigao svest o reciklaži. Cijela fora je da plastika gotovo ne može da se poredi sa aluminijumom, jer se limenke mogu 100% reciklirati. Već za 60 dana limenke mogu biti nazad u prodavnici i na sve to 70% aluminijuma koji se koristi ide stalno u krug, stalno se reciklira i tako može do besvesti. Od kad je on izbacio taj video, ja uvek gledam da uzem limenke kad god mogu da biram. Ja bi iskreno volio da sve tečnosti budu u limenkama, zamislite koliko bi bilo cool da imaš čokoladno mlijeko u limenci. E sad ja nemam neku bradu baš, nemam uopšte. I kako bi podigao svest, odlučili smo da Goce i ja odradimo jedan ludački izazov. Sa nadam da motivišemo vas da reciklirate. Ideja je pokrenula jednu odličnu akciju. Odete do njihove prodavnice koja ima pametnu presu i dok reciklirate dobijate poene. Što skupite više poena, to imate veći popust na kupovinu. Za osvojenih 50 poena ostvarite 10% popust na artikal u izboru, nice. Do čak 25%. Toliko mi drago što sam deo ove priče. Odlično što su sve odradili naši ljudi, radili su to na odličan i kreativan način i samo ovim kažem hvala. Štedimo planetu od plastike i štedimo novac. Verujte mi, aluminijum je budućnost. Baci limenku. Dobre. Evo, evo. Evo ga, dobro je. Kucaj kod, brzo, brzo, brzo. Na ovo ne moraš da žuriš toliko. 10 poena. Imaš tačno vouchere, za 50 poena to je 5 limenki, to nije toliko ni puno realno. To je za ideje i za ideje organika. 20 limik je 25% popusta. Uja, to za 2 dana mogu. Izazov jednostavan, ali lud. Kupiti limenku iz svake prodavnice u Beogradu, a u Beogradu ima... 1, 2, 16, 17, 18, 19, 32, 33, 46, 47, 48, 69, 73, 74, 77, 78, 79, 80! Imamo jedan problem. Maksimalno broj odredište je dostignut. Pošto imam problem sa Googleom i mapama na Google, morat ćemo da idemo na sajt. Na sajtu je lijepo opisano, samo nema navigacije. Zašto ja mislim da ovo dobra ideja? Šta ti hlad znaš o reciklaži, a? Izlaš mi kao čovjek koji voli da reciklira. Meni se mnogo sviđa što smo ja i Goca deo ovako cool kampanje. I zato mi htio da uradimo ovako nešto ludo. I sjećam se, mi govorimo klijentu kao šta ćemo snijemo, koja ideja za video. I su nas dva bili u fazonu. Ljudi, ovdje je previše ambiciozno, da li vi želite ovo da uradite? Aj snimi nešto poštenije možda. Mi ne, hoćemo ovo da uradimo. Znači, imam osjećaj ćemo izgubiti razum. I već vidim u montaži da nam ona moja klasična muzika, ono što stavno koristim. Gdje je ovdje prodavnica? Ne znam, ja sam prvi put ovdje, brat, isto koji ti. Evo je. Uspeo? Velika prednost, kad imaš jedan proizvod, puštite preko reda. Koliko ima crvenih svetala po ovom BIE-u? Oh my god. Možete biti li peške da idemo vrata? Ma gdje peške stinarno, neću stići nikad u životu. Ne bilo sam, a bilo bi sam pa. Znaj, kad si išao peške sam živio na selu, da znaš. Toliko je sunčano, toliko nam je prljavo od ovoga autoputa do i buba. Znači ne mogu da gledam, brate, ne onda vozim kola, slupat ćemo se negdje, brate. Samo mi je što treba da nijem govorim, da brate. Goco, nema šansa da stignemo od danas, brate. Pa, možda do vrha. Dobra. Uuuu.
Ne, ona je Mira. Dario. Što ga ljudi gledaju. Na koju si ti njivu išao, brat? Gdje ima ideja na njivi, neko? Nije pojel nakle blato na nozi, znači ne znam. U BG-u nemojte voziti kola od 4 do 6. Od 4 do 6 je najgore. Trenutno je 4 do 6. Šta ti uzišeš, brate? Znači, sediš u kolima, bleješ o telefonu, brate. Kao radiš navigaciju, stvari samo slušam Google što mi priča. Sad ti tu klikćeš samo. Sad sam tražila Netflix šta gledam dok ti doradiš sve. Ozbiljno. Da. Sediš ovo svake dne limenka i jedna prodavnica. Wow. A ne bez brži od Porschea. Iza njega se stavljaju. Dario je rekao da ide u ideju. Ovo nije ideja. Šta radiš to? Ali ti ga djedeš. To je tako je vrućan, tako... Tako se malo ladi, znaš. Srčaš, a? Kako je u životu, nisam vidio da neko uživo hrani kod ti. Zato sam i... Ako sočan i ja sam. Kako ti to ješ, ako? Ne razumeš da mi imam jedan ozbiljan problem. Pada mrak. Osim toga. Mi... Kupujemo limengi, to je super, ali šta ću mi da recikliramo? Ne pijemo ništa. Zato sam uzeo picu, da imam šta da pijem sok uz picu. Curice se prodaju za lajkove, dečkići se prodaju za najkove. Na Instagramu sve je najbolje, a realnost manje važna je. Internet je život, samo bitno da se gasira. Baš svima malo pastira, masira. Glave bijelih ovaca za jako puno nova. Da ne ponoviš da se neko... Onako u žaru, onako. Jedem ja zadnje parče pice i sa goca piče kako ona ne jede picu. Hoće se smršati sve to i kaže gledaj neki video, neka devojka objašnja da ne možeš da smršaš za mjesec dana, nego možeš da se posvetiš tome, da promeniš život, smršaš tek za godinu dana, razumeš? I kaže goca, ja želim da smršam odmah, koji želim da smršam za godinu dana? I ja sam da kao znači kažeš spavno, da kažem ja. Nije bitno, što sam rekao? Nije bitno što želiš, nego što hoćeš. Mogu da me povrede, ali ne da me povrede. Nije bitno da li ti to želiš, nego da li hoćeš. Ja to pa ima smisla, kao mogu da kažeš. Ti kažeš jedno 8 puta, ne ima smisla. Partija je šaha, znam što jedno, jer sam izašao iz šahta. Znam kak je to, kad je roba puna blata. Ustanem kad padnem, tako učio me tata. Dolao sam Darija na ovu ideju organik. Mislim da tu nema sokova. To će biti funny. Jednak zbunio se. Kako je zbunjen? Što nisla zbunjeno? Kako je nisla zbunjen? Što je sve? A si zbunjen? A vidjela sve kroz prozor? Zašto sam ušao kao ono... Gde je kola, brad? Ja uleto, oj, izvolite, ja, šta izvolite, gde je kola, brad? Kukali smo što nema vode u limenkama, oh, sam našao nešto. No, sad probaj. Aha, ali gazirana, znači to je kisela voda, ja nemam kisela voda, ali probat ću. Kisela, kisela voda. Mnogo je teže u starom Beogradu, toliko... Nema parkinga. Nema nigde parkinga. I saobraćaj, sve što zbrza s dola neke jednosmerne ulice. Nemaš nigde stav rad. Da li stavim tu pa peške? Pa, ne znam. Imaš još 160 metara. Utrčit ću. Ako bojiš se da... Tamo, brat, da li ima parkinga, mogu da se... Ajde, ajde. Bolje trčim je da tražim parkinga. Ajde, meri ti vrijeme, ajde. Ja kažem ću to za 6 minuta. 3. 6 minuta? Da, ja kažem. Bro, 3, na pola ćemo. Ako dođe ranije, ja ću da zaključao sam kola, neću ga pustiti unutra dok ne prođe 6 minuta. Prošlo je 2 minuta, znači ima još minut da se vrati za ono vrijeme što je on rekao. I 3 minuta, nema Darija. Oh my god, 3,5 minuta, evo ga trči.
Nisu. Tresi kola. Tresi kola, sad ću ja gledam drugu stranu. Gde je on? Gde je on? Zdravi. Pet, četiri, tri, dva, jedan. Možda uđeš, Dario. Dio. Gdje otišao? Evo ga to. Trebalo ti 6 minuta. Bacio sam 100 dinara, rekao sam u redu. Nisi sačko kusa da bi stigao da mi ti na tebe čekam ispred trčinko budala. Došao na kasu. Ako sam kao da se porađam na toj kasu, ogledao ako me komušio sve u redu. A, moram uvijek jako. Al broj 2. To u Srbiji govori broj 2. Ne znam, ali ja moram, brate. Ajmo nazad za moj bigi. Nešto sam previše sokova. Jako mi se ide. Ovo je najteži deo izazova. Ajde, imamo 15 minuta do kuće. Ajde, brate. Ovo mora više sila da im pomognu. Ja ne mogu izdržim. Od kisele vode, 100%. Ja ne mogu kisele vode, uvijek boli stovo. Popio si jedan gut. Popio sam pola limenke, brate. Braćo mila. Ja plaću od smeha, brate. Uvijek me bolila stanka, sam pio kiselu vodu, nikad ne pijem, ceo život ne pijem kiselu vodu. Ti studirala medicinu, objasni mi jednu stvar. Kako moje tijelo zna da sam ja blizu kuće? Kako on zna da sad kao možda me gura, brate? Pa zna, zašto zna da si blizu kuće, brate? Pa ljujko. To ti mozak sve, on ti funkcionuje. Što moj mozak ne kaže, bura, sad čekaj da uđem u WC. Zašto ti podsvesno znaš da si ti blizu, znaš? Aj joj, naša tu grč. Ja bi smela da stane. Ne možeš. Juj. Dario. Neću moći izaći za auto. Stvarno. Prošlo je 15 minuta. Njega i dalje nema. Neću skoro. Pusti sebi nešto na Netflixu. Mori se se pogledati cijelu epizodu. Upravo mi je poslao ovaj video. Oh my god. Šta si rekao? Probiotik. Ima kojima možda? Mislim da nema. Ajde ćemo kupimo. Moram prvo probijem. Probijem. Moram da pobijem. Moram da popijem probiotik. Da pobijem. Znam, pijem iz plastike, ali kad nema obično vode u limenkama. Samo što se prodaje obično vode u limenkama? Ne znam, brate. Evo sad banamo brdo rešavam. Stigli do Miljakovca. Boga mi 10 sati. Ovo je gas svetlo. Gasili. Do 10 radi. Na internetu pisalo do 12. Pred nosom su mi brate ovo zatvorili. Či snimus kako gas svetla. Pa za nije do 11. Na vratem piše do 10. Pa sve radi do 10 zbog korone. Sigurno si. 100%. Piše da radi do 12, ali ne radi. Mislim da onaj aparat radi iako je prošlo ono radno vrijeme. Ne, nego ja nisam klikao ubaci. Ja sam seljak, izvinjam se. Ajde. Pricate, ubaci limenku i onda reciklirate. Manje, jer nikad nisam imao neko zvanje, ali ipak sada svako zna me, a tek sam počeo daleko mi graje. Kažu to je sreća, nije znanje, jer nisu vidjeli moj dio tame, nisu vidjeli te noći hladne, nisu mi bile vrlo gladne. Kad sam preživio jane, kad sam preživio dane, na zune ne stajane, strvinari sve sanje dali za malo. Okvrni. Bro, 230. Da. Za osvanih 100 po jedna stvarujete 20%, za osvanih 200 25%, znači imam 25%. Da. I još kusok jasno. Opa. Po 12, znači probali smo sigurno preko 12 sati u saobraćaju, u gužbi. Koliko je naporno, ti realno samo sediš u kolima, ali to je toliko naporno, ja u životu ne mogu biti šofer.
Idemo spavamo, odmenimo spavamo bukvalno. Odmah. Evo, upravo sad montiram i shvatam da nismo rekli koliko smo obišli prodavnica. Bilo ih je negde oko 50, znači malo više od pola. Većinu sokova smo podelili kasnije. I evo, sad još neki, još ostali su još neki koje pijemo. Hvala ljudi na gledanju. Ako ste iz BG-a, čekirajte koje prodavnice imaju te pametne prese. I štedite novce.